Aj prvo nabroj 10 životinja. Ajkula, Drakula, delfin, minđa, korneća, bubašaba, mjau, mjau, ivisnaruc, vumpi, cajzle, medved, lav, tiger, puma, Dobro, dalje. lavica, leopard, Ko? leopard, Leopard. kir, Dobro. žirafa, Dobro. slon, ajkula, dobro to je isto, To si već rekao. žaba, A, viš znamo. žaba, gušter, Šta ti je bilo s prstom? pa na staklu, gušter, Na šta si pao? na staklu, A? Šta još znaš? pitbull, Pitbull. stafford, Dobro, dalje. ništa više. To je sve... 20 komada su ti nabrojali. Jesi, ali to je mi...